Rekli ste da ovaj sporazum ni na koji način ne znači priznanje nezavisnosti Kosova. To znači da se ta borba da Kosovo ostane unutar teritorije Srbije i dalje nastavlja. Na koji način će ona biti drugačija sada kada su okolnosti u nekoliko promenjene? Pa znate kako, mi smo krenuli ove razgovore i to je bio prvi uslov koji smo spominjali. Ovo su statusno neutralne razgovore. Znači, mi nijednim potezom ne želimo da kažemo da je Kosovo nezavisna država. Ali, sve ono što se desilo 99. godine je dovelo do toga da je usvojena rezolucija 1244 i Kumanovski sporazum koji je Srbiji praktično odsekao veliki deo njenog suvereniteta na Kosovo i Metohiji. Samim tim je Kosovo i Metohija se koncipiralo kao neki poseban subjekt ili teritorija koja nije međunarodno priznata, ali je osim na severu, na jednom delu te teritorije, gotovo da nimala nikakve veze sa Beogradom. Šta ćete sad raditi kad imate ovaj sporazum? Koliko vam to olakšava ili otežava mogućnost da Kosovo zadržite? Mi u ustavno-pravnom sistemu, promenom našeg zakonodavstva u smislu zakona o suštinskoj autonomiji, koji je inače deo rezolucije 1244, želimo da to uvedemo, da to ne znači promenu našeg stava. Mi našim prijateljima svima govorimo, mi ne menjamo naš stav, mi se borimo za naše interese, mi ne možemo da prihvatimo jednostrano proglašenu nezavisnost. Ali ko nas to pita? Znači, za te ljude koji žive dole, bilo bi najpoštenije reći im, slušajte, ajde vi se lepo vi svi iselite u centralnu Srbiju, a mi ćemo i dalje da se busamo u grudi, da kažemo Kosovo je Srbija i nećemo ništa da radimo da oni realno mogu da žive normalno. Jer nije normalno i nije isto živeti u Severnoj Mitrovici i tamo u Štrpcu ili u Gračanici. Zato je, mi ne želimo, niti ćemo ugasiti bilo koju instituciju, a da ne postoji nešto što će naslediti. A to su srpske institucije na Kosovo i Metohiji. Kako će biti konačno... Odnosno institucije u kojima će Srbi imati glavnu reč. Ne, da li će se zvati srpski ili kako će se zvati? Pa nije bitno. Ja hoću da kažem, znači imate... Pazite, vi znate da mi nemamo sada... Nemamo policiju na Kosovo. Mi ste zvanično nemamo policiju. Pa kako vi očekujete od mene da vam ja nezvanično u dnevniku programu RTS-a kažem da li imamo ili nemamo. Samo pitam, pa sad vi šta ćete reći. Mi i zvanično i nezvanično nemamo policiju na Kosovo i Metohiji. Po rezoluciji 1244. Odnosno, budem precizniji, ne bi trebalo da imamo. Ako sada govorimo ono što ste počeli malo pre. Na Kosovo će sada u svih devet... Znači, prvo, međunarodno je prvi put priznata zajednica Srba, odnosno poseban srpski deo Kosova. On je sada međunarodno garantovan. Biće 9 ili 10, ne znam tačno koliko će tu biti, zavisno od toga gde su Srbi većine ili ne, 9 ili 10 opština. Od toga manji deo živi na severu, veći deo živi u ostalim delovima Kosova. Sedište će biti u Severnoj Mitrovici, ako se tako dogovore. Mogu da se primaju i druge opštine. Je li to stvar Srba koji žive na Kosovu da taj dogovor naprave? Da, to je stvar, znači, te srpskih opština, znači zajednica opština se konstituiše tako što će svaka opština dati svoje predstavnike u tu skupštinu opštine, u skupštinu zajednice. Oni će izabrati predsednika svog koji će predstavljati zajedno sa vladom, odnosno većem, srpske interese na Kosovu, odnosno opština gde Srbi žive u većini. Biće policija koja je sastavljena na tim teritorijama. Biće policija koja je sastavljena gde su Srbi u apsolutnoj većini, znači gde su na severu Kosova, na primjer, će biti gotovo isključivo Srbi. Izborili smo se i za regionalnog komandanta, koga će predlagati zajednica. Protiv toga su bili Albanci, ako se sećate. Oni nisu dali da zajednica ima to ovlašćenje. Rekli smo da vojska albanska ne može da, odnosno Kosovska ne može da dolazi na sever. Takođe u pravosuđu će biti isključivo srpski kadrovi. I u svim nekim drugim institucijama se podrazumeva da se poštuje etnička struktura. Mi nećemo prestati sa finansiranjem. Srbija
će sve to pomagati, ali jednostavno više u ovim momentima nije moguće. Srbija se suočila sa ultimatumom. Ne mogu više da postoje neke od tih institucija koje bi bile klasično vezane na teritoriji te teritorije koja nije međunarodno priznata. Ljudi, to nije sada stvar naše lične odluke. To je stvar zadatih uslova u kojima se krećete. Mi smo bili u pravu sigurno, i knjaz Nikola je bio u pravu sigurno kad je osvojio Skadar. Pa kad su ga pritisli i kad su napravili blokadu pomorsku, i ruski car i srpski kralj su mu savjetovali da se povuče iz Skadra. 908. ili 9. ne mogu tačno se setim, srpska vlada je priznala aneksiju Bosne i Hercegovine od strane Austro-Ugarske. Isto su bile demonstracije. Morala je da uradi zbog rata trgovinskog protiv Srbije. Ali to ne znači da od 9 godina posle toga mi nismo, Bosna nije došla u sastav Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Život je dug. Maraton je ovo u pitanju. Mi treba da se borimo za konačno rešenje. Da bismo došli do konačnog rešenja, moramo da budemo u igri i Srbi moraju da opstanu na Kosovo. Šta je to? Pominjete već treći put konačno rešenje. Šta je po vama konačno rešenje? Ako prištinske vlasti žele s nama dogovor u smislu da konačno rešimo, mada oni misle da to nije neophodno, ali znate šta? Sve dok ne, oni misle da je konačno rešenje priznavanje nezavisnosti, kao što vam sugerišu. Ne, oni kažu da to više nije pitanje. Zato što... Ne, oni misle da je konačno rešenje već postignuto. Već postignuto, ja to i govorim. Mi kažemo da nije. Zašto nije? Zato što, pazite, čim oni nas pitaju za telefonski broj, pozivni broj, čim oni nas pitaju za članstvo u Ujedinjenim nacijama, u OEBS-u, čim mi imamo sa sobom naše saveznike i prijatelje, mi smo u igri. Ali sa druge strane, ne možete ni bez saveznika na zapadu, zato što ćete ekonomski biti iscrpljeni i dovedeni do propasti. Evo sad ću samo jedan primjer da vam navedem. Ako gledate oni koji su živjeli 89. godine, Srbija i tadašnja Jugoslavija je bila država koja je za druge zemlje istočnog bloka bila maltene zapad. Danas Srbija 2013. godine ima bruto društveni proizvod koji je svega 65% od bruto društvenog proizvoda 89. godine. A prošlo je 24 godine. Pa čekajte, još koliko godina, sad mi treba opet da to odložimo. Pa još koliko decenija nam treba, nas će da prestigne ljudi, nama će i Albanija da bude zapad. Pa i kako će onda Srbija da se odbrani? Od čega ćemo mi da se odbranimo? Kako da se odbranimo kada ekonomski će nas poraziti? Zato mislim da treba da imamo jednu normalnu državu. Uostalom, svi oni koji su sada demonstrirali, njihova politika svačija je bila proveravana, svako od njih je bio na vlasti. Jesu radikali bili na vlasti? Oni kažu da nisu bili samostalno na vlasti, odnosno ste vi tad bili na vlasti, su oni bili manji partneri, ne priznaju da su bili na vlasti. Apsolutno. Ali ćemo otići u predaleko sada u političku priču, ne bih da više idemo nazad u istoriju. Ja se izvinjam, nećemo mi otići predaleko, zato što oni o meni pričaju i o gospodinu Vučiću svaki dan i o Nikoliću. Evo, ispred svake državne institucije. Radikali, ako su bili toliki heroji, pa što nisu napustili tu vladu 99. godine kad je prihvaćen Kumanovski sporazum i rezolucija 1244? Nego su se naljutili, pa su onda ipak ostali u vladi. Pa što nisu demonstrirali ovako kad je napadnuta Republika Srpska Krajina? Pa što nisu demonstrirali kada je... Skrenut ćemo razgovor u potpuno drugom pravcu, onda pošto neki od njih su sada sa vama u vladi, također, u ovome trenutku. Ali ajmo da se vratimo... Ali oni ne demonstriraju, ja govorim o Srpskoj radikalnoj stranci, ja govorim onima koji i sada primenjuju te metode davanja telefona i pretnji ubistvom. Ja ne mogu prema njima da imam političke milosti. Što takođe zakonom može da se uredi i da se kažnja ukoliko je to sporno, ja bih rekao da jeste. Ali da pređemo na temu. Ali pazite, zašto nije reagovala ni crkva kada je IBM, kada je prethodna vlada imala sporazum o integrisanom upravljanju prelaza? Zašto kad je bila nezavisnost Kosova proglašena, tad su bili na vlasti DS i DSS.
Šta smo mi uradili? Šta smo uradili? Zapali smo ambasade. Pa šta smo uradili? Pa što nismo pokrenuli vojsku ako smo tolike patriote? Pa što niste komandovali, gospodo? Puške, prijavite se rezervisti, ne može niko da proglašava nezavisnost. A sada tražite moju ostavku i ostavku Nikolića i Vučića. Pa nije proglašeno Kosovo nezavisno pod našom vlašću, nego pod vašom. To je licemerje. Što se mene tiče, svako može da ima politički stav, ali je to licemerno na ovakav način razgovarati. Srbija treba da zbije redove, da pronađe saveznike, da ekonomski i vojno ojača. Sve ostalo su bajke. Da bi to uspela, jedna od, znači, od ono što se čvrsto veruje, to je da je potrebno da se čvršće veže i uz Evropsku uniju, gde bi to sve što ste rekli mogla lakše da ostvari. Evropska komisija usvojila je danas preporuku da Evropska unija treba da otpočne pregovore sa Srbijom o pristupanju. Svako ima svoje mišljenje o značaju te odluke. Kako je vaše? Pa ja mislim da je to istorijska odluka, ne zato što će datum nama nešto mnogo doneti. Mi smo sada to pretvorili u jednu lakrdiju. Znači, sad ovde svi nešto komentarišu kao mi smo za datum prodali Kosovo. Pa čekajte, kako smo mi to prodali Kosovo? Pa ja želim uopšte da odgovaram na tu vrstu pitanja. Pa mi smo spasili ono što se spasiti može. Ajmo onda da idemo dalje. Zašto Evropska unija? Zato što je to naš nacionalni državni interes. Zato što ovaj narod zaslužuje da živi bolje. Zato što ovaj narod ne može da živi više u siromaštvu, a da ostali idu u Evropsku uniju. Zato što je Rusija daleko. Zato što mi ne možemo sami okruženi NATO-om i Evropskom unijom i ne možemo da imamo bolju budućnost ukoliko ne budemo deo integracionih procesa. Ali očekujete li nove prepreke, pošto oni koji vas kritikuju kažu sada kada je završeno sa Kosovom, Evropska unija će mu u pregovoru postaviti nove prepreke i pominju razne, od Sandžaka, Vojvodine, Preševske doline i sl. Vi mislite da je sada ovim dogovorom otklonjena opasnost da Srbija ima drugačiji put u pregovorima sa Evropskom unijom u odnosu na sve ostale zemlje? Srbija će pregovarati po poglavljima koje pregovara i svaka druga država. Bez novih uslovljavanja za koje vas pitam. Pa to su prazne priče, zato što to su... Pa nije nama Evropska unija izmislila te probleme. Puno tu postoje. Da li je Evropska unija pristrasna? Jeste. Da li je nepravedna? Pa jeste. Pa šta vi mislite, da je meni, ja sam bio oduševljen što sam morao 10 puta da idem sa Tačijem da se sastajem. Znači, mi smo maksimalno, pazite, mislim da je Vučić pričao... Morat ćete se sastajati još 10 puta najmanje, koliko mu se čini. Mi Kosovo nismo završili. Kako smo mi to završili, Kosovo? Pa to je daleko od toga, ovo je možda kraj početka. A dajte da budemo pametni. Da zajedno odigramo ovu igru, da ne doživimo sudbinu sa nekih drugih teritorija. Dajte da probamo da pobedimo na pametniji način, nego boreći se sami protiv celog sveta. U tome sigurno ne možemo da uspemo. A sa druge strane, da li će biti nekih drugih tema? Sigurno će biti. Ne, ali da li će biti uslovljavanja kao što su bila... Ali uslovljavanja kao ova... Kao što su bili Haški tribunal, recimo, i pitanje Kosova, koji su bila dosta ozbiljne prepreke za evropski put Srbije. To mi nećemo sigurno znati dok ne dobijemo datum. Znate, ja imam i nekih svojih kolega premijera u Evropskoj uniji, koji kad se sretne s njima, kažu mi, to su eksploatatori, to su ovakvi, onakvi. A ja im kažem, slušaj, ajde mi prvo da uđemo u Evropsku uniju, pa ako nam se ne sviđa, mi ćemo da izađemo. Kažu da nije tako lako izaći kad jednom uđete. Lako, lako. Bio sam u Litvaniji pre neki dan. To je mala zemlja, 3 miliona stanovnika. Mala zemlja koja je od 2007. godine do danas dobila, znači za 5 godina, 6, dobila 7 milijardi evra za strukturne reforme iz Evropske unije. I sad će neko meni ovdje da objašnjava, Evropska unija nije u interesu Srbije. A šta je to u interesu Srbije? Pa u interesu Srbije i Litvanije da su te strukturne reforme donale neku korist stanovništvu. Šta su vam rekli o tome? Apsolutno, oni sada imaju 18.000 ili 19.000 dolara po glavi stanovnika. A Srbija? Šta ima Srbija?
Jer Srbija sad treba da, znate šta, ako nas pretekne Albanija u razvoju, pa ja mislim da mi svi zajedno kao narod treba da izvršimo kolektivni harakiri. Što ne znači da Albaniji želite nešto loše. Ne znači im loše, ali Albanija je uvek bila sinonim za nešto najgore. Mislim, za najgore u smislu ekonomskog, čak su govorili i teško zemlje koje je Albanija zapad. Da, ali... Misleći na Makedoniju. Ja govorim otvoreno i iskreno. Ovo nije vreme za tajne... Ovo nije vreme za tajne... Kad ste neke govore i za sada veliko filozofiranje, ljudi, ono što se mora se. Ajde, kad ja razumem govorite... da sada mi govorimo, kaže neko, nas niko kaže ne tera ovo sad. Pa niko vas ne tera. Evo, znate šta, ovo je slepo crevo. Balkan je slepo, Srbija je slepo crevo. Znači, ako hoćete da ga operišete, operišete ga. Ako nećete da ga operišete, znači, ili ćete izlečiti, ili će ga neko odseći, ili će pacijent da umre. Kada iskoristim vašu otvorenost sada pa da vas pitam šta će biti sa najavljivanom rekonstrukcijom vlade i da li mislite su kritike na račun ministara iz SPS-a opravdane? Ma to sad uopšte nije bitno. Ne kažem. Pa bit će bitno za nekoliko dana, recimo, kad bude aktualno. To su potpuno sporedne teme. Ja zaista ne mogu da shvatim ljude koji meni se često javljaju to. Ja sada sedim u Briselu, ne znam šta ću sa sobom. Pazite, gospodin Vučić, mislim da je on to pričao. Znate, tamo u Briselu, prvo, pre 6 meseci, ko je mogao zamisliti da ćemo mi 10 puta sastavimo sa Tačijem? Mi smo ostvarili istorijsku prekretnicu da Srbija više nije problem, nego deo rešenja problema. Sa druge strane, prvi put je Catherine Ashton, odnosno međunarodna zajednica, bila na našoj strani kad smo nešto tražili. Do sad je uvek bilo samo, ej, morate da prihvatite ili doviđenja. I mi smo rekli, ne, mi to nikad u životu nećemo prihvatiti. Taman posla, sećate se, Biljana Plavšić je govorila, nek izgine 6 miliona Srba, ali nećemo. Da ne uvodimo sad i Biljana Plavšić, pošto ste mi pobegli ste mi od odgovora za rekonstrukciju vlade. I na kraju smo, pa dobro, ja sam političar, ali ovaj, pa ja... Ja sam ovaj, da... sa Catherine Ashton i Stačijem se nosio, a ne o rekonstrukciji vlade, ovdje pričam. A hoću da reći ću o rekonstrukciji vlade, ali imali smo mi tamo jedan, od gde smo mi smešteni, Albanci su na drugoj strani, a Catherine Ashton ima kancelariju na trećoj strani. I sada, pošto su tu stalno po ceo dan, odete u 10 ujutru, do ponoći ste ceo dan tamo. Ne izlazite uopšte. I sada, to je taj takozvani put, ja sam ga zvao put strave. Znači, kad idete tamo, idete po 10 puta dnevno, to traje jedno 2 minuta dok stignete tamo, osjećate se kao da idete na streljanje ili na klanje. Uđete unutra i mislim da gospodin Nikolić, to nije nikakva tajna, ja to ne pričam zlonamerno, nego pričam zaista kao realnost. Kad sam ga zvao jednom iz Brisela da ga pitam, Vučić je bio u Nemačkoj, a on u Beogradu i sad bili su pritisci, pitan ga šta da radimo, predsjedniče. On kaže, pa nemoj da prihvatiš, ali nemoj ni da odbiješ. U takvoj smo situaciji mi vodili razgovor. S druge strane, vi znate da nisam se samo ja tu sastajao, niti ovo moja neka bila lična ideja, niti, znači, predsjednik Nikolić je kao svoju koncepciju imao da se podignu razgovori na politički nivo. U tome smo učestvovali gospodin Vučić i Nikolić i ja. 2 puta smo razgovarali sa Catherine Ashton u toku ovih razgovora, jednom u Beogradu, jednom u Briselu. Zašto je bilo je veoma bitno da uspostavimo državno jedinstvo. I zato je i bilo važno da u svemu ovome učestvuje i gospodin Vučić, da ne bismo bili u situaciji da se stalno barata sa nekim nejedinstvom, da bi jedan prihvatio ovo, jedan ne bi... Znači, po tom pitanju ste postigli jedinstvo, a sad je pitanje da li imate jedinstvo... Oko rekonstrukcije vlade, pa to je nebitno. Pitanje, mislim da to je najvažnija stvar, je da mi, mislim da smo uradili veoma značajnu stvar za državu, da je veoma važno da implementiramo na takav način da zaštitimo dalje naše državne i nacionalne interese, da sa Srbima, sa Kosova i Metohije mora strateški da se razgovara u najvećoj tajnosti. Kad kažem tajnosti,
znači bezbednosnoj zaštiti, o svemu što imamo kao problem. I otvoreno, kako ćemo se ponašati u narednim mesecima i godinama. A pitanje rekonstrukcije vlade, nije uopšte sporno da to pitanje bude postavljeno, ali kada malo izađemo iz ovih teških državnih i nacionalnih tema i pitanja sa kojima smo suočeni svakoga dana. Gospodine predsjedniče, hvala vam na ovom razgovoru. Poštovani gledalci,